Srpska pravoslavna crkva i pravoslavni vernici danas slave sabor svetog arhangela Mihajla, praznik ustanovljen u prvim vekovima hrišćanske propovedi. Praznik posvećen arhangelu Mihajlu, predvodniku vojske anđela, bestelesnih sila dobra koje su učestvovale u stvaranju sveta u kome su prisutni kao branitelji čovečanstva od zla i palih anđela, jedna je od najčešćih krsnih slava pravoslavnih Srba. Svetog aranđela slavi nekoliko pirotskih sela, među kojima i selo Poljska Ržana. Ovde je javno preduzeće Vodovod imalo radove, uvelo kanalizaciju u ovom selu. Kroz taj posao s ljudima smo se sprijateljili i svega toga eto, došao i neki predlog da ove godine ja budem kolačar u selu Poljska Ržana. Znači, drago mi je što kažem eto, i taj neki posao koji smo imali ovde na kraju poveže ljude i Vodovod je uvek bio tu na usluzi ljudima da pomogne sve što može, a kao kruna svega ovoga kažem evo i kolačarstvo u selu Poljska Ržana. Ovogodišnji kolačar Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, predao je slavu predsedniku mesne zajednice ovog sela. Poštujemo sve ove naše običaje koji ovde postoje i mislim da je to jako dobro. Narod se polako vraća crkvi i veri. Nadam se da je to sve dobro i pozitivno. Kao što svi mi znamo, mnogo manastira i crkava je obnovljeno ili napravljeno. Ovo je nova crkva ovde u Poljskoj Ržani. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija je dalo svojevremeno svoj doprinos kada se ovo sve gradilo. I meni je drago što sam ove godine bio kolačar. Predao sam slavu, naravno, predsedniku mesne zajednice i nadam se da će ta tradicija dugo, dugo da traje. Ovaj praznik pravoslavni Srbi slave kao Aranđelovdan, a u narodu se veruje da je sveti arhangel živi svetac, pa se u nekim krajevima na slavske obrede ne iznosi žito.